Nakon žestokog okršaja koji se dogodio u Beloj kući tokom proslave krsne slave Stefana Karića, Fran Pujas je kažnjen zbog nasrtanja na Nikolu Grujić Gruju. Naime, odlukom velikog šefa Fran zbog ovog postupka ostaje bez mesečnog honorara. Pujas će sledeći put zasigurno dobro razmisliti pre nego što uđe u okršaj, budući da mu se ovako nešto nikako ne isplati.